Da bismo dobili večni život, da li je neophodno da doslovno jedemo i pijemo Isusa Hrista? Vrlo lako će nam Biblija pružiti potpun odgovor. Gospodnja večera je spomen na žrtvu Isusa Hrista koji je dao svoje telo i prolio svoju krv radi nas. Luka 22, 19 i 20 i uzevši hleb dade hvalu i prelomivši ga dade im govoreći: ovo je telo moje koje se daje za vas, ovo činite za moj spomen. A tako i čašu po večeri govoreći: ovo je čaša novoga zaveta mojom krvi koja se za vas proliva. Da je Gospodnja večera spomen na Hristovu žrtvu, to je potvrdio i apostol Pavle, 1. Korinćanima 11 od 23 do 26, jer ja primih od Gospoda što vam i predadoh, da Gospod Isus onu noć u koju bivaše predan uze hleb i zahvalivši prelomi i reče: uzmite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas slomi, ovo činite meni za spomen. Tako i čašu po večeri govoreći: ovo je čaša novoga zaveta u mojoj krvi, ovo činite kad god pijete meni za spomen, jer kad god jedete ovaj hleb i čašu ovu pijete, smrt Gospodnju obznanjujete dokle ne dođe. Gospodnja večera ima za cilj da se prisjećamo Gospodnje žrtve za nas, ali i da objavimo, tačnije obznanimo, smrt Isusa Hrista. Zašto baš smrt? 1. Korinćanima 15.3, jer vam najpre predadoh što i primih, da Hristos umre za grehe naše po pismu. Gospodnja večera okuplja vernike, ona ima za cilj da nas podsjeti da smo svi mi jedno telo u Hristu. 1. Korinćanima 10, 16 i 17, čaša blagoslova koju blagosiljamo nije li zajednica krvi Hristove, hleb koji lomimo nije li zajednica tela Hristova, jer smo jedan hleb, jedno telo mnogi, jer svi u jednome hlebu imamo zajednicu. Svedočanstvo o Gospodnjoj večeri imamo i u Evanđelju po Mateju i Marku. Matej 26 od 26 i 28, i kad jeđahu, uze Isus hleb i blagoslovivši, prelomi ga i davaše učenicima i reče: uzmite, jedite, ovo je telo moje. I uze čašu i davši hvalu dade im govoreći: pijte iz nje svi, jer je ovo krv moja novoga zaveta koja će se proliti za mnoge radi otpuštanja greha. Marko 14 od 22 do 24, i kad jeđahu, uze Isus hleb i blagoslovivši prelomi ga i dade im i reče: uzmite, jedite, ovo je telo moje. I uza čašu i davši hvalu dade im i piše svi iz nje i reče im: ovo je krv moja novoga zaveta koja će se proliti za mnoge. U Svetome pismu imamo na koji dan su prvi hrišćanski vernici obeležavali Gospodnju večeru, Dela apostolska 27, a u prvi dan nedelje kad se sabraše učenici da lome hleb. Sedmi dan je subota, prvi dan nedelje je nedelja. Nedeljom hrišćani slave Hristovo vaskrsenje, nedeljom hrišćani obeležavaju Gospodnju večeru kao spomen za Hristovu žrtvu. Na nedelju je nastala crkva silaskom Svetoga Duha na vernike u Delima 2. Sada ćemo pročitati stihove koji neki koriste da dokažu da je uzimanje hleba i vina neophodno za spasenje. Evanđelje po Jovanu, poglavlje 6, stihovi od 48 do 51, od 53 do 55 i stih 58.
Ja sam hleb života. Očevi vaši jedoše manu u pustinji i pomreše. Ovo je hleb koji silazi s neba, da koji od njega jede ne umre. Ja sam hleb živi koji siđe s neba, koji jede ovoga hleba živeće zauvek. I hleb koji ću ja dati, telo je moje, koje ću dati za život sveta. A Isus im reče, zaista, zaista vam kažem, ako ne jedete tela Sina čovečijega i ne pijete krvi njegove, nećete imati života u sebi. Koji jede moje telo i pije moju krv, ima život večni, i ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. Jer je telo moje pravo jelo i krv moja pravo piće. Ovo je hleb koji siđe s neba, ne kao što vaši očevi jedoše manu i pomreše, koji jede hleb ovaj, živeće zauvek. Kada vam neko citira ove stihove ovako van konteksta, vrlo lako možete zaključiti da je neophodno da doslovno jedete hleb, tačnije telo Isusa Hrista, i da pijete njegovu krv doslovno da biste mogli imati večni život. Odgovor se nalazi u istom poglavlju, Jovan 6, stihovi 40 i 47, a ovo je volja onoga koji me posla, da svaki koji vidi Sina i veruje ga, ima život večni, i ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. Zaista, zaista vam kažem, koji veruje u mene, ima život večni. Ako bi uzeli doslovno reči Isusa Hrista da je neophodno da jedemo njegovo telo i da pijemo njegovu krv radi spasenja, to bi značilo da oni koji veruju u Isusa Hrista, a ne konzumiraju njegovo telo i njegovu krv, ne mogu da imaju večni život. To bi značilo da je Isus Hrist kontradiktoran samome sebi, a to nipošto nije istina. Nakon reči Isusa Hrista o jelu i piću, mnogi njegovi učenici su se sablaznili, potom je Isus Hrist dao objašnjenje njegovih reči u stihu 63 istoga poglavlja: Duh je ono što oživljava, telo ne pomaže ništa. Reči kojam ja rekoh, duh su i život su. Isus Hrist nam govori da ove njegove reči treba da tumačimo duhovno, i potom lako dolazimo do zaključka da je jedenje tela i pijenje krvi Isusa Hrista zapravo vera u Isusa Hrista. Vera da će se njegovo telo dati za mnoge na žrtvu na krstu i da će proliti krv za mnoge za oproštenje greha. Pročitat ćemo još neke stihove iz Evanđelja po Jovanu koji dokazuju da je vera ta koja spašava. Jovan 3, stihovi od 15 do 18, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni, jer Bogu tako omile svet, da je i Sina svojega jedinorodnoga dao, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Jer Bog ne posla Sina svojega na svet da sudi svetu, nego da svet spase kroz njega. Koji njega veruje, ne sudi mu se, a koji ne veruje, već je osuđen, jer ne verova u ime jedinorodnoga Sina Božijega. Jovan 5:24, zaista, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Jovan 11:25 i 26, a Isus joj reče, ja sam vaskrsenje i život, koji veruje mene, a koji i umre živeće, i nijedan koji živi i veruje u mene, neće umreti zauvek. Kako neko posle ovih stihova može da nadoda da je potrebno da jedeš i piješ da bi bio spašen, to ostavlja na vama da procenite. Definicija spasenja koju nam je dao apostol Pavle razrešava svaku dilemu koju možete imati na ovu temu. Efescima 2:8-9, jer ste milošću spaseni kroz veru, i to nije od vas, dar je Božji, ne od dela, da se niko ne pohvali.
Vera je ta koja spašava, jelo i piće su dela, a jasno stoji da nismo spašeni po našim delima. Gospodnja večera služi nama vernicima kao spomen na ono što je Isus Hrist učinio za nas na krstu. Gospodnja večera nas podsjeća da smo mi i oni koji učestvuju u večeri jedno telo u Hristu. Gospodnja večera nas poziva na zajednicu vernika, na taj način slavimo našeg spasitelja Isusa Hrista. Matej 18:20, jer gde su dva ili tri sabrana u ime moje, onde sam ja među njima. Amin.